Evo još jedno javljanje iz najboljeg stand u Americi, poznata kao Texas. Vozim već nekih, samo sam krenuo u stvari sat i nešto i sad ću da stajem za jedno dva sata. Našao sam neko restoranče, neko onako na divljem zapadu, neko restoranče koje je usamljeno, nigde ništa nema okolo njega. U stvari ima neki gradić tu blizu, ali odmah je tu pored autoputa i ima odlične ocene, tako da nadam se da neću biti razočaran. Fenomenalna hrana, svi komentari su odlični, odlični CNC. Inače, odmah, ja sam na autoputu 20 još uvek, znači još tamo iz iz South Carolina kroz Atlantu, to je sve bila 20, kad svoj vreme sam na autoputu 20 i tamo negde pred El Paso hvatam, ću da uhvatim 10 kutu. A kroz Texas imam da vozim još ceo dan danas. Znači, ja sam već Texasa prošao, ja sam sinoć prošao Dallas, znači već sam dosta ubio Texasa i ceo dan danas, znači Texasa ima vožnje ono možda otprilike 13 sati čiste vožnje samo kroz Texas, zavisi naravno kuda ideš, da li ideš gornjim delom Texasa, ali ovako ja idem otprilike negde manje više kroz sredinu 20-kom i tu ti je ceo dan vožnje samo Texasa. Ogroman je state i treba da prođem kroz neke zanimljive delove, kroz Odesu na primer treba da prođem danas, to će biti po danu, tako da snimat ću Odesu i jedno čekam da vidim. Toliko za ovo javljanje, ajde vidimo se onda tamo negde iz restorančića. Ajde, pozdrav, čao.